Nataša Krsmanović i Tijana Malešević, bivše profesionalne odbojkašice i reprezentativke Srbije, koje su učestvovali na najvećim svetskim i evropskim takmičenjima, posetile su odbojkaški klub Play Volley u Prijepolju. Glavni povod posete jeste promocija njihovog kampa, koji će ove godine premijerno biti održan na Zlatiboru. Ideja nam je da se tu napravi dobra ekipa trenera, da se to dešava po našem nekom skromnom mišljenju na najatraktivnoj lokaciji u Srbiji, na Zlatibor, gde je onako i vazduh lep, ima puno sadržaja, za decu zanimljivo i sve, a opet da se neka baza i odbojkaška neka priča ostane na visokom nivou, da zbog toga smo angažovali jako dobre prvoligaške trener. Što se tiče dečice, stvarno ih ima puno. Hvala svima koji su organizovali da svi danas dođu, da nas podrže, da saslušaju šta ima da kažemo. Sigurno da imaju dosta potencijala, veliki igrači su izašli iz Prijepolja, prvi koji mi pada na pamet jeste Petrić. Jako smo počastvovani što su dve vrhunske odbojkašice posetile grad Prijepolje i omogućile deci da vide kako izgledaju pravi šampioni i njihovi uzori pre svega, naglasio je Luka Šuljagić, generalni sekretar Sportskog saveza. Kada vidite koliko deca trenira odbojku u Prijepolju i koliko se taj broj povećava u zadnjih godinu dana, možemo da kažemo da će budućnost naša odbojkaška biti svetla. Možemo reći da odbojka se vraća opet na velika vrata u naš grad, tamo gde je i mesto, gde je i pripada, tako da opet ponavljam da je ovo jedan veliki podstrek za ovu decu što su njih dve dana sa nama. Odbojkašice kluba Play Volley oduševljene su dolaskom njihovih uzora i jedva čekaju da posete kamp na Zlatiboru. Danas smo pozvani na kamp koji će se održati na Zlatiboru i naravno pozivamo sve vas da dođete na taj kamp kao i mi i jedva čekamo da to bude. Ja mislim da ćemo uz njih naučiti dosta toga i dosta novih stvari. Jako volim, nekako me inspirisalo da mogu da treniram i kako volim baš da igram odbojku. Tijana i Nataša odlučile su da svoje znanje i iskustvo prenesu na mlade talente kroz letnji kamp. Pridružit će im se dugogodišnji treneri i nadaju se lepom iskustvu i velikim uspesima.